Vi gledate emisiju Crno-beli svet sa Đorđem Vukadinovićem. Analitički, otvoreno i iskreno o Srbiji, svetu i regionu. Aktualne teme i kompetentni sagovornici. Na pravom ste mestu. Nervoznim korakom godine prolazem i stojimo. Moj promokli glas kazuje i pokazuje gde sam bio prošle subote. A gde je bio moj sagovornik, to ćemo sada da vidimo. S druge strane, možda i dobro, pošto obično ja mnogo pričam na ovim emisijama, sada će sagovornik imati više prostora, a to je čovek koji je mnogo toga bio u životu, iako je još uvijek relativno mlad, a već je bivši predsednik jedne stranke, velike stranke, bivši predsednik jedne pokrajinske vlade, aktuelni sadašnji profesor Pravnog fakulteta u Novom Sadu i uticajni titeraš Bojan Pajtić. Dobro večer. Dobro večer, hvala na onome relativno mlad. Pa, gotovo apsolutno. Za srpske političke prilike je skoro apsolutno mlad. Da. A već tako reći politički penzioner. O kineskim da ne govorimo. Da, o kineskim da ne govorimo. Da, tamo pre 70. ne može da budeš ništa. Tako da, naravno. Pa pametni ljudi i zato su tako moćna civilizacija. Ja sam te na početku otprilike. Tako je. Ja rekoh, vi ste mnogo toga bivši, a pri tome ste po nekim, ne samo ovim našim i ovim šaljivim kriterijima, negde na polovini života, ajde, kako da kažem, rekli bi se u punoj snazi, a penzioner. Da li to znači da ste se prerano povukli ili da ste prerano iskočili, odnosno izbačeni u prvi plan? Pa, mislim da je blagorodna pojava da se ljudi povlače iz političkog života u trenutku kad misle da postoje određene objektivne prepreke da dalje napreduju ili da ne mogu da pruže onoliko koliko bi trebali da pruže. U trenutku kada sam ja podneo ostavku na mesto poslanika, želeo sam da učinim gest i da podržim studentske proteste i prosto da osnažim svoj stav da sedenje u tom parlamentu više nema mnogo smisla. Povukao se i Saša Janković iz politike juče, a mislim da bi da su pre njega i pre mene ipak trebali da se povuku i neki večiti abonenti srpske političke kuhinje koji nekako imaju veliki problem sa povlačenjem. Mislim da povlačenje iz političkog života nije ništa strašno. Naprotiv, mislim da povlačenje iz političkog života u državama koje imaju političku tradiciju, političku kulturu, jeste nešto što je običajena stvar. Ako ne postigneš rezultat koji si mislio da treba da postigneš, ako ne postigneš ciljeve koje si sebi zacrtao, jednostavno se politikom ne moraš baviti. Politika je privremena stvar. Kogod ne shvata politiku kao privremenu stvar, nego kao poziv i profesiju, dakle, ko nema nikakvu alternativu u životu osim bavljanja politikom, taj ne treba da se bavi politikom, jer taj će pristati na svaku moguću ucenu i na svaki mogući kompromis i sa sobom i sa svojom savešću. Ali taj se najviše bavi, takvi se najviše bave politikom. Nažalost, takvi u Srbiji najviše bave politikom. I sad vi kažete da treba da ode i da to nije ništa strašno, ali vi ste zapravo dosta dugo bili u politici, kažem, zato što ste valjda rano krenuli, i vi ste, ako sklonimo u stranu Mila Đukanovića, tako reći, najduže bili na čelu jedne vlade u regionu, makar ona bila i pokrajinska vlada, znači od 2004. do 2016. godine. Znači 12 godina ste bili na čelu pokrajinske vlade kao predsednik izvršnog veća, a onda postali kao predsednik vlade Vojvodine. To je dosta dug period. Dakle, Aleksandar Vučić, mada vam se čini da vlada 100 godina, tako vjerojatno svima i gledalcima i nama pogotovo, ali zapravo je svega, u navodnicima svega 6 godina. Sad će u 7. godinu svoje vlasti. Vi ste bili 12 godina. Naravno, bili ste predsednik, ali kratko vreme, predsednik Demokratske stranke. Kažem, bili ste poslanik, obavili ste najodgovornije poslove koje se mogu obavljati praktično u državi. Vi ste u jednom trenutku i kandidat za predsednika vlade Srbije, na sreću i na žalost niste prošli. Možda bi stvari išli drugim tokom. Pa pitam vas, da li osjećate odgovornost i u kom smislu osjećate odgovornost za ono što Srbija sada ima? Ne u smislu lične krivice, nego to da li ste mogli nešto više. Da li ste vi lično ili vaša stranka možda mogli malo više da učinite da se ovo ne dogodi? Sigurno da je moglo da se uradi mnogo više. Znači i Demokratska stranka, kad kažem Demokratska stranka, tu podrazumevam i sebe, je li tako, je napravila sigurno mnogo grešaka. Ne mislim da je
problem samo demokratske stranke je to što je ovaj režim nastao, odnosno što je Srpska napredna stranka došla na vlast, ali bilo je, da kažem, uslovno rečeno i nekih ljudi koji su mimo odluka demokratske stranke, da kažem, kao svoj projekat na neki način podržavali formiranje Srpske napredne stranke. U svakom slučaju, ono što jeste objektivan problem jeste činjenica da su 2012. izgubljeni predsjednički izbori, dakle sa veoma malom razlikom, i da su se od tada stvari izmenile. Mislim da je važno da ljudi koji danas čine opoziciju, mnogi od njih su bivši članovi demokratske stranke, obećaju, ne samo obećaju, nego čvrsto garantuju da će se u potpunosti promeniti politički sistem, dakle izborni sistem. Ono što smo mi, na čemu smo mi recimo u Vojvodini, čini mi se, ispravno insistirali, jeste većinski izborni sistem. Jedan od problema i razloga zašto se nalazimo u situaciji u kojoj jedan čovjek može da bude apsolutni gospodar života i smrti, znači imaju svi te akneci su u Srbiji, jeste i to što se poslanici biraju na stranačkim listama. Mi smo u pokrajini imali većinsko, kombinovani, dakle većinsko-proporcionalni izborni sistem, gde je polovina poslanika imala mogućnost da, budući da su izabrani na ime i prezime, da i tekako uslovi vladu da se ponaša na određeni način, donosi određene odluke, oni su odgovarali svojim biračima, ali isto tako izvršna vlast odgovarala njima. Dakle, jedan od najvećih razloga i najvećih problema koji omogućavaju da se stvori vlast jednog čovjeka jeste upravo činjenica da je izborni sistem loš, da je bilo stranačkog zapošljavanja sigurno i u vreme demokratske stranke. Možda najveći greh na duši demokratske stranke jeste previše liberalan model privatizacije. Dakle, verovatno bi ili sigurno bi vaučerski sistem koji smo recimo videli u Češkoj bio plodotvorniji, više bi vodio računa o interesima zaposlenih. Ovako privatizacija je bila neophodna. Svojevremeno se društvena svojina kvalifikovala kao Alajbegova slama. I zaista kad nemaš titulara koji vodi računa o toj svojini, ti po definiciji imaš grešku u sistemu. Drugo, nisu sva ta preduzeća ili velika većina tih društvenih preduzeća nisu bili nekakvi giganti izrazito uspešni u poslu koji su činili, već činjenicom da smo imali lošu strukturu privrede jer su političke odluke uslovljavale formiranje određenih preduzeća i fabrika. Sećemo se one stare, kako je Tito u Smederevu izgradio željezaru i je čuo da tu uspeva gvožđa, ne grožđa. Jel? Mislim, dakle, ali to jeste, dakle, to jeste pošalica, ali u svakom slučaju imali smo politički konstituisanu plansku privredu, dakle netržišnu privredu, i neophodno je bilo privatizacija. Ali ta privatizacija gde je demokratska stranka imala važnu ulogu, pričamo da pominjam, demokratska stranka nije učestvovala u onim spornih, ne znam, 20 i nešto privatizacija, ali jeste u koncipiranju sistema privatizacije koji je očito bio preliberalan. Mnogo ljudi je ostalo zbog posla zbog toga. I bez posla, zbog toga, i to jeste greška koja je bila sistemska. Da, pa napravo vi ste rekli dve stvari koje zvuče ovako abstraktno, ali ja se slažem da su one važne, a mada građani više vole nešto kad mi se kaže konkretnije. Rekli ste izborni sistem. Prvi mah možda gledocima nije jasno sad kakva je zima izborni sistem, šta sad, kakva je zima. Inače mi se sve najgore o poslanicima i o skupštini i ne znam čemu to služi, bar dobar deo građana. I onda sad da li se biraju ovako ili onako, ali to jeste važno, ja se tu potpuno slažem sa vama. Da li sad baš većinski, ni to nije, ja bih sad isto za neku vrstu kombinovanog sistema. Da. I naravno, postoje modeli u svetu, nema čarobnog štapića koji će sad rešiti sve probleme, ali malo se ipak, ovde, ne bi ipak sastav bio ovakav kakav je. Sigurno. Povijete skupštinu, mislim, teško je bi gospodin Marijan Rističević i razni drugi, nego uzmem samo kao metaforu, ipak tu sedeli da ima neku bazu, neku izbornu jedinicu gde on treba imenom i prezimenom neko njega zaokruži. Ovako se oni prošvrcaju, ne samo oni, nego i mnogi drugi, preko leđa ili iza leđa lidera, kakav ga taj lider bio, on ima neku podršku ili taj brend stranački, i onda se oni osjećaju, jesu odgovorni samo jedino tome koji ih je tu postavio. Ovako da imaš neku bazu, kakvu takvu, onda ti prosto, ako već nemaš osjećaj odgovornosti prema narodu, državi, mislim, zakon, onda makar imaš nekog birača koji mora tebe, tvojim ime, prezime da ti zaokruži, pa je to malo druga pesma. Tako da ja se slažem tu sa vama, iako kažem to deluje malo abstraktno, ovaj kakvi se izborni zakon i sistem koji može da reši probleme. Drugo, ova privatizacija, vi ste to pošteno i samokritički rekli, pa onda nema ja šta sad tu da kritikujem, ali ja mislim da koncept bio loš,
sve se knjižilo vama, čak i ono za što jeste, da mislim vama lično. Čak i Siniša Mali. Znači, sad kažu, stalno govore o lopovskoj privatizaciji, naprednjaci. Siniša Mali je bio taj koji je realizovao. Dakle, to je najodgovorniji čovjek, dakle, direktor, dakle, u agenciji za privatizaciju. Zadužen za tendere. Zadužen za tendere, dakle, ako je nešto škripalo, škripalo je tamo gde su tenderi i ako je neko kriv, kriv je Siniša Mali. To je jedna, vi skoro zaboravljena reč, snaga, opcija, stranka, ne znam kako je da nazovem, pokret, koja je, kažem, skoro zaboravljena, i to namerno zaboravljena, a zove se G17+, koji su zapravo bili arhitekti tog koncepta, tog modela privatizacije, i gospodin Labus i gospodin Dinkić, a nekako su se tiho i nečujno izvukli iz javnog života. Pa zato što danas ne bi bilo Aleksandra Vučića na vlasti da nije bilo Dinkića i Ljajića, jer su Dinkić i Ljajić omogućili glasovima koje su dobili od birača demokratske orijentacije, ušli u vladu sa Vučićem 2012. godine i u potpunosti promenili političku sliku. Dakle, da nije bilo Dinkića i Ljajića, ne bi bilo ni Vučića. I zato, u znak zahvalnosti, za sve je kriva demokratska stranka, zaboravlja se da su ključne pozicije u ekonomiji sve to vreme imali ljudi iz G17, apsolutno. Da, i to u vladi i DSS-a i DS-a. U svim vladama, dakle, posle petog oktobra. Mogu se reći da su oni bili neka vrsta osmog putnika u tim vladama, ali naravno odgovornost je opet vaša. Ali u biznis klasi. Osmi putnik, ali u biznis klasi. Nisu bili u ekonomskoj. Šta god, ali građani su to osetili. Za njih je to bilo ličenje, ne znam, Zoran Đinđić, Vojislav Koštunica, Boris Tadić. Šta on zna ko je direktor agencije za privatizaciju ili ko je ministar za ovo ili ono. Tako da ja zaista mislim da su oni nekako malo nezasluženo izašli iz fokusa javnosti kada reći o odgovornosti za ovo što sada imamo, ali politička odgovornost jeste na vama, mislim, demokratskoj stranci, na DSS-u, na ovim ličnostima koje sam pomenuo. Interesantno je, kad je ovdje na vašem mjestu sedio Boris Tadić u prvoj emisiji ovog novog serijala i bio je odličan, moram kažem, ali je nekako, bar po meni, najnedorečeniji ostao na pitanje o ovo koje sam vam postavio, šta je loše urađeno, šta bi bilo drugačije, šta biste uradili drugačije. Evo, ja sad da me pod puškom ne bi znao da kažem šta je on rekao na to pitanje. A sve drugo je bilo vrlo ovako elokventno i ubedljivo. Dakle, da li mislite vi sad još konkretnije, šta ste vi lično za mesta predsjednika vlade Vojvodine i izvršnog veća Vojvodine i kao jednoj fazi predsjednik demokratske stranke, jednom periodu, koji ste bili dve godine? Dve godine, da, od 2014. do 2016. godine. Šta ste vi učinili ili mogli da učinite kao član najvišeg rukovodstva, pre svega DS-a, kad je bio na vlasti i onda naravno toj funkciji u pokrajini koja je ovako dobro zvuči sad koliko tu ima ingerencija i vlasti, to je drugo pitanje. Da li ste možda vi doprinili, sad govorim lično, počnemo sraditi na DS, tom urušavanju ne samo demokratske stranke, nego i petooktobarske Srbije? Pa, znate šta, svako... Naravno, ne može vaša odgovornost da se meri sa odgovornošću Borisa Tadića ili ne znam nekog drugog, ali ipak... Pa, ali što se kaže, bio si deo te strukture, pa nemaš pravo da sebe ekskulpiraš, prosto. Naravno, da je negde... Iako je Tadić demokrata po svom opredeljenju, iako smo mi na predsjedništvima imali i rasprave i neslaganja i tako dalje, dakle, ne može niko da izbegne odgovornost ili da se poziva na nešto što je izgovarao na nekoj sednici ili nešto zbog čega se bunio. Ja sam pre neki dan baš govorio na jednoj emisiji o toj upotrebi medija u obračunavanju sa ljudima, pa sam pomenuo čuvenog Krstića, koji je i tada naručivo protiv mene, protiv Šutanovca, protiv nekih drugih ljudi, različite tekstove u tabloidima. Dakle, ostaju isti... Samo se uđe u zapisnik, znači, bivši predsjednik, i tada ste bili potpredsjednik demokratske stranke, kaže da je savjetnik predsjednika Srbije, dok su bili na vlasti, naručivao tekstove i kampanje u medijima protiv njega i ne samo njega, nego i drugih. Savjetnik svih predsjednika Srbije. Tako da budemo potpuno precizni. Znači, jesu, da. Kad sam se pobunio, dakle, na predsjedništvu, zašto se tada, to je u Kuriru bilo, pojavljuju očigledno naručeni tekst. Jasno je bilo odakle se naručuje. Dakle, očigledno naručeni tekst je protiv Šutanovca i mene. Onda je Krstić rekao, pa dobro, malo udare po tebi, malo po Šutanovcu. Bitno da ne diraju predsjednika i spodnu politiku. Dakle, praktično citiram, možda baš potpuno precizno ili parafraziram vam, ali vrlo precizno i to. Dakle, imali ste istu strukturu ljudi tada i sada, međutim, tada se nisu koristili mediji za ovako zversko obračunavanje sa svakim ko se ne slaže, sa politikom koja se vodi. Nisu mediji bili plaćene, medijske ubice kao što imamo danas slučaj. Dakle, tada su mediji vodili računa o tome da
ili većina medija, ili mediji koji su bili pod nekakvim uticajem izvršne vlasti, da se promoviše ono što je ta vlast učinila, ali ne da se satre sve ono što se ne slaže, nezavisno od toga da li je glumac, da li je intelektualac, da li je opozicioni političar, profesor, novinar, nema veze, izgazi ga, uništi mu privatni život, uništi ga lično. Dakle, u tom smislu potpuno je neuporedivo situacija danas i ono što smo imali pre nekoliko godina. Ali vidite, malo teško je zamisliti sada da neko iz tima, ne znam, Aleksandra Vučića, što god loše rekli, njima mnogo toga govorim i pišem kao i vi, teško je zamisliti da neko iz najužeg rukovodstva i tima Aleksandra Vučića, a možda baš i nije toliko teško, naručuje tekstove protiv nekog iz, drugog iz rukovodstva Srpske napredne stranke. Sad kad malo bolje pogledam, pa imali smo tu kampanju protiv Zorane, ministarke Mihajlović, koja je isto nekako delovala kao da to nije opozicija mogla da lansira. Bilo kako bilo, dakle, nije li ovo što ste rekli ili što jednim delom znamo, jednim delom ste i vi malo nam otkrili, nije li to jedan od faktora zašto se dogodilo što se dogodilo, to je taj pad sa vlasti 2012. godine? Da je bila ekonomska kriza, da je bilo tu i objektivnih okolnosti, ali isto tako postoji jedan utisak u javnosti, a ja dosta dobro poznajem, ne znam dovoljno iznutra, ali sam dovoljno dobro pratio i dosta dugo, da sam imao utisak da su članovi rukovodstva Demokratske stranke ili dobar deo članova tadašnjeg Dvora ili predsjedništva rukovodstva DS-a u gorim odnosima međusobno nego oni sa Vučićem i Nikolićem. Znači, mnogi od njih su imali linkove, možda vi niste, sa Nikolićem i Vučićem bolje nego što su međusobno komunicirali. Ma, to je tačno da su linkovi postojali, ali da se mi razumemo. Znači, to da li ćeš praviti mafijašku, banditsku, nasilničku državu ili nećeš, to je pitanje odluke. Dakle, Demokratska stranka je donela odluku da će učiniti sve što može, očito to nije bilo dovoljno, očito to nije bilo dovoljno kompetentno, ali smo pokušavali, dakle, da napravimo pristojnu državu, nekakvu vladavinu pravu, nekakve institucije, nekakve ombudsmane, zaštitnike, poverenike za informacije od javnog značaja i tako dalje. Dakle, sada je odluka da se pravi banditska država, dakle, da može država u kojoj je moguće da se ukrade samo preko Koperniku sa 160 miliona evra, prema onome što čujemo stručnjaka, dakle da je ta televizija vredela 30 nešto miliona, plaćena je 200 miliona, da se otkupe bez odluke REM-a i da nastave da funkcionišu dve televizije i nikom ništa. Dakle, Demokratska stranka jeste pala sa vlasti. Meni čak često spočitavaju kao, evo ti si kriv što je, ne znam, u Vojvodini došao SNS na vlast kao posle 12 godina. Pa čekajte, pa nije baš ni prirodno da budeš 12 godina na vlasti, znači mi smo nešto očito... 12 bili nego 16. Da, ali očito... Pa bili ste i 16, ne bi više... Da, dobro, da, dosi, tako dalje. Ali, dakle, bilo je vreme da Demokratska stranka više ne bude na vlasti, dakle, malo blasfemično zvuči. Nije uopšte nikakav problem što Demokratska stranka više nije na vlasti. Dakle, trebala je da bude smenjena. Svaka vlast pravi greške, da se razumemo, ne postoji dobra vlast, postoji samo dobro kontrolisana vlast. I postoji smenjiva vlast. E, tu dolazimo do problema. Dakle, mi sad imamo problem što imamo nesmenjivu vlast. Nikakav problem nije da se ta stranka zove SNS, DS, Dveri, SPS-o, možeš s njom da se slažeš, s nekom drugom ćeš se više slagati. Nikakvo to meni, ne bih ja išao svake subote na protest, da je samo zato što je SNS na vlasti, kao nije Demokratska stranka, možeš misliti. I ne treba da bude. Kako? Prosto je došlo vreme da Demokratska stranka više ne bude vlast. Mislim, da se mi razumemo. Dakle, ništa tu nije tragično i to je potpuno prirodno i normalno. Da li ste vi lično učestvovali u ovom pravljanju SNS-a ili asistirali ili bili babica kao neke vaše kolege? Absolutno ne. Mislim da je to potpuna pogreška. Ja sam na jednom... Prvo, nije Demokratska stranka uopšte bila učestvovala kao struktura. To je i Boris Tadić kaže. Ne. Nije. Ali utisak u javnosti jeste sličan. To je i moj utisak da je bilo pojedinaca koji su nešto pokušali. Nikad Demokratska stranka apsolutno ne bi prošlo. Znači, nije postojala odluka rukovodstva. No, ne bi to nikad prošlo, kako da vam kažem. Pa mislim, znamo s kim imamo posla. Dakle, ja sam tada govorio na jednom forumu, dakle, ako treba ti neka struktura, neki desni centar koji će da ti bude alternativa, ali neki pristojan demokratski desni centar. Pa sam apostrofirao sam, ali sekundarna je stvar, ne znam, ne Bećkovića, Vlade Tujankovića, znači taj profil ljudi, dakle, te ljude podstakni da ti budu alternativa i da kad dođu kažeš, pa dobro, to je sad neka konzervativna politika, ali je demokratska politika, svako može da kaže šta misli, kontrolišeš ih, nema pljačke, nema nasilja, nema, dakle, od države indukovanog maltretiranja ljudi, jer ne možeš od nasilnika
ti da praviš alternativu od koja sutra možeš očekivati bilo šta dobro. Mi smo nasilnika, osvedočenih nasilnika, napravili, odnosno dobili alternativu, jel da? I to je ono što je ozbiljan problem. Dobili smo, dakle, nesmenjivu vlast, odnosno vlast koja neće da ode demokratskim putem. Jer ovo je mogla Demokratska stranka da uradi, dakle, da stvori ovakvu situaciju, nesmenjivosti, je mogla Demokratska stranka da uradi. To je 3 meseca posla. Da ti prigušiš medije, malo da ih uplašiš u siromašno društvo, to nije nikakav problem, jer nažalost, još uvijek i dugo će tako biti veliki deo finansiranja medija je vezan na neki način za državu, da ne kažemo da država ima i represivne mehanizme. To da kupuješ glasove, također bez ikakvih problema mogla da radi Demokratska stranka. Dakle, da zastrašiš ljude u javnom sektoru, također mogla da radi Demokratska stranka. Demokratska stranka je donela odluku, ne, mi hoćemo normalno, pristojno, uređeno društvo. Koliko smo bili uspješni u tome, očito nedovoljno, ali je očito, dakle, danas odluka već u startu. Osnovna premisa je potpuno drugačija. Osnovna premisa je daj da se mi obogatimo, daj da ščepamo vlasti i da je nikad ne pustimo. I plašim se da će teško biti vlast koja u ovom trenutku može da kupi onoliko glasova koliko ljudi glasa za opoziciju, da ne govorimo o tome da su hipnotisali jedan broj ljudi jer kontrolišu sve medije, da će biti vrlo teško takvu vlast kloniti. Pa to je ono što brine i što ceo sve nas brine, nezavisno da li učestvujemo aktivno ili ne u političkom životu. Ima gomilu stvari o kojih se slažemo i naravno nekoliko o kojih se ne slažemo, pa ne bih htio da završimo emisiju pre nego što i te neke razlike malo apostrofiramo. Ali pre toga da pitam, pošto sad malo ipak i lično i personalno, je li tako? Dakle, da li vam se čini da je DS i vi lično, da ste previše malo evropejseli, da ste bili previše nekritični prema ili možda slepi za jedan pomalo licemerni stav Evropske unije ili Brisela prema nama, i evo i dan danas prema aktualnoj vlasti Aleksandra Vučića, da kada im isporučuje ono što žele, onda gledaju na jedno oko, žmure na oba ili kako god prema tome i na to. I sa druge strane, da ste vi lično možda previše autonomašili. To je jedan deo građana Vojvodine je smatrao, ili čak Srbije, ako je uopšte znao ko je Bojan Pajtić i šta radi, za sve se zalaže, da ste skloni takozvanom separatizmu, da ste skloni tome da otprilike na ivici, pogotovo u vreme priče oko statuta Vojvodine, da kao samo što niste odcepili Vojvodinu ili da hoćete da odcepite ili da, ne znam, date neku, ono neke republičke ili državne ili kvazi državne ingerencije pokrajini. To je nešto što vas je pratilo. Vratno je to zbog nekog, zbog toga i aplaudirala, ali u velikoj meri je to, rekao bih, uticalo i na vaš lični sad rejting, pa onda i na rejting Demokratske stranke. Pa da, zato što je u trenutku kada je stranka poželjela da ja budem, odnosno predsjedništvo stranke poželjelo da budem kandidat za premijera, onda su se pobunili u 2008. godine za predsjednika vlade Republike Srbije. Neke su se lampice upale i krenula je kampanja protiv mene. Kao što su me ovi proglašavali lopovom, pa su pazarili tužbu svaki put. Cela ta SNS, Informer i ostala ekipa za te laži. Tako je kampanja, nažalost, iz Demokratske stranke i kruga oko Demokratske stranke krenula protiv mene kao separatista, autonomaš, tako dalje. Sad se vidi, dakle, budući da se neko ko... Izvinite, kao kandidata za premijera, da bi vas sasekli kao kandidata za premijera. Da bi vas sasekli kao neko ko je uticajan, dakle, kao neko ko očito uživa određenu podršku stranke i javnosti. Dakle, i to išlo i stranke, sekundarno što su... Da, mislim, ne nužno od članova stranke, ali od ljudi koji su bili bliski stranci, nema tu nikakve dileme, jel da? I tada je to rezultiralo takvom kampanjom. Ja sam imao uticaj ili mogućnost da iskoristim apsolutnu većinu u parlamentu koju smo imali i imao takav uticaj da sam mogao sve da izglasam na pokrajinskoj skupštini, pa se pokazalo da su imbecilne te optužbe o separatizmu i sve ostalo. Prosto je vreme i situacija pokazala koliko je to bilo glupo i besmisleno. Ali što se tiče Evropske unije, da vam kažem, činjenica da Evropska unija podržava jedan, uslovno rečeno podržava, oni kritikuju ovlaš gušenje ljudskih medija. Moraju, jer, kako da vam kažem, imaju oni nekakvu javnost, nekakvu kritičku javnost. Njihovim medijima, nevladinim organizacijama, konačno strane njihovih opozicionih stranaka, se javlja kritika, čekajte, vi podržavate jednog tiranina u Srbiji. Kakav napredak, čoveče Boži, kad se tu 6 godina batinaju ljudi, maltretiraju ljudi, otimaju televizijske stanice, otme 160 miliona u jednom danu. Dakle, kakav napredak, kakva je to evropska zemlja?
Nažalost, dakle, Evropska unija očigledno, budući da podržava takvo ponašanje koje je potpuno usvonačeno antievropsko, kad vidite za koje se vrednosti oni zalažu, Evropska unija očito ne računa na Srbiju kao članicu Evropske unije ili uopšte, ili jako dugoročno. Kad sam kao predsjednik stranke razgovarao sa Martinom Šulcom, on je tad bio predsjednik Evropskog parlamenta, sad se ne bavi politikom, pa mogu da otprilike, jel da parafraziram, naš razgovor, onda mi je rekao da postoji tri grupe zemalja kada je u pitanju dalje evropsko pridruživanje Srbije i Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. Dakle, jedna grupa zemalja Evropske unije je izričito protiv proširivanja i protiv Srbije u Evropskoj uniji. Neću sad pominjati da na nebi dobijali demarš od ambasada. Znamo koji su, jeli? Druga grupa koja je dugoročno protiv, dakle ne apsolutno, ali dugoročno protiv zato što imaju strukturne probleme, iako se javno zalažu za proces dalje proces integracija, a treća grupa je indolentna. Dakle, treća grupa je nezainteresovana. Dakle, vi nemate praktično Evropsku uniju danas zemlje koje su za dalje proširenje. Moram da kažem, u vreme vaše vlasti, Demokratske stranke, je bio onaj slogan čuveni, ja bih rekao i zloglasni, Evropa nema alternativu. I to je malo bilo, malo je to imao karikaturalni rast. Mislim, ja sam lično takođe privržen evropskim vrednostima i ja mislim da mogu toga što se Evropa, ali ne Evropska unija, nego Evropa, dok je stigla u nekom istorijskom i civilizacijskom razvoju, jeste važno i potrebno se i ovde kod nas implementira vladavina prava, nepristrasno sudstvo i mnogo toga, demokratija, politički pluralizam, mogli bismo nabrajati. Ima tu puno toga. Ali mislim da ste malo, to je moj utisak, možda grešim, evo, da ste malo bili slepi ili naivni ili možda ste to zloupotrebljavali, možda zbog kampanje, tu idealizaciju ili forsirali tu priču idealizacije Evropske unije gdje vam se to vratilo kao bumerang. Znate šta, najlakše je sada adresirati sve na Demokratsku stranku. Ja sam samo član jedne Demokratske stranke, nisam nikad ni portparol, ni funkcioner, ali recimo... I da li ste član, niste izašli? Nisam izašao, da. Samo ste pasivni. Samo ste pasivni član. Da, recimo. Dakle, recimo DSS je imao kampanju izvodljivo je i slogan izvodljivo je kada bi bilo da se radi o studiji izvodljivosti. Dakle, to je bio opšti stav DOS-a. Dakle, ne zavisno toga da li je to bio levi centar, liberali, desni centar, svi su bili za proces evropske integracije. To je velika ideja da se mi razumemo. Dakle, to i da li sam ja i dalje za to da mi u potpunosti evropske vrednosti implementiramo pravnu državu, uređen sistem, vladavinu prava, poštovanje ljudskih prava, ekonomiju koja će biti uspješna, apsolutno jesam. Dakle, ja mislim da treba da se nastavi proces integracije zato što na neki način taj proces nas uslovno rečeno uteruje u kolosek civilizovane moderne evropske države. Da li ćemo postati član Evropske unije? Mislim da je veće verovatnoće da nećemo, nego da ćemo ikada postati. Dakle, ali toga moramo postati svesni. Ja to isto mislim. Ali to moramo biti svesni. Ali to nije rečeno dok je DS bio na vlasti, baš da se ne bi kvarila. Da vam kažem, nije ista situacija danas. Nije ista situacija danas i kad je DS bio vlasti uopšte. Dakle, kad je DS bio na vlasti i tekako je bio, i za vreme Zorana Đinđića pogotovo, dakle su nas videli kao deo budući porodice i stanje u Evropskoj uniji je isto. Srbija nije isto, a ni Evropska unija nije isto. Dakle, problem je u tome što Evropska unija više ne zna šta će sa sobom. Dakle, i u tom smislu mi ne možemo očekivati kad imate Brexit, kad imate Salvinija, kad imate velike strukturne probleme, da će se Evropska unija baviti integrisanjem Srbije. Dakle, potpuno je drugačija situacija danas nego pre i Srbija je nekad imala šanse za integraciju. Konačno, da opet bude jasno, nije ni to Evropskoj uniji sve jedno ko tu Srbiju vodi. Dakle, naš režim i naša vlast je diskvalifikovala Srbiju u ovih 6 godina. Uprkos tome što će oni, da bi Vučić potpisivo sve što se potpisati da i nudio i što mu ne traže, dakle, oni daju pozitivne ocjene u pojedinim segmentima da bi nekako Srbiju držali, da bi Vučić je u političku priču činili autentičnijom. Ali suštinska odluka je ono što je rekao Šulc, meni u privatnom razgovoru, ne u zvaničnom razgovoru. Dakle, niko u ovom trenutku u Evropskoj uniji nije za to da Srbija postane deo Evropske unije. Što ne znači da Srbija treba da napusti proces. Ali kad oni vide, meni je taj Kopernikus paradigma bahatosti, pljačke, korupcije, dakle, mislim da bi pao Trump da je ukrao 160 miliona evra, Engleska kraljica bi pala, pa Britanci bi republiku uspostavili, da je ona tako nešto uspostavila, uradila, kod nas se praktično nije desio nijedan protest zbog toga, ali kad vide tako nešto, to njih skandalizuje.
kad vide da se neko prebija u 21. veku, kad vide da se mediji na ovaj način zloupotrebljavaju, kad vide da opozicija ne može nigde da pisne, da se vidi šta opozicija kaže, oni se zgražavaju. Ja sam se puno puta sam razgovarao sa njihovim predstavnicima, najvišim predstavnicima, komesarima i ostalima, o načinu na koji se ova vlast odnosi prema opoziciji političkoj. Njihova konstatacija je otprilike, pa da, to je tako u vašem delu sveta, taj deficit demokratije. Dakle, otprilike te tretirate kao Indijance, kao Komanče, Apače, i nema veze, samo nemojte da pucate. Pogledajte sa Makedonijom, isto tako. Interes bio Evropske unije i NATO-a da Makedonija sada uđe u ovaj proces evroatlantskih integracija, onda se zažmuri na svim i svačim, i na kršenjem Ustava, i nad referendumom koji je zapravo odbacio ustavne promene, bez obzira da li ja i vi mislimo da su možda ne dobre i da su trebali da prihvate. Ali činjenica je da je Brisel, pa i ove zapadne predstavnice, tu dosta, kako je rekao, razroko gledaju kada im interes to nalaže. Sve to skupa negde građani vide, čak i oni koji nisu, ne imaju nikakvu fobiju od Evrope. Pa, moji prijatelji, ne znam, iz nekih brojskih redakcija, koji su bili veliki i tvrdi evropejci, sad su evroskeptici malo te ne veći od mene. I to je između ostalog posljedica tih dvostrukih standarda. Drugo, kad kažete kolosek, vi mislite kolosek evropski, vi mislite ili hoćete da kažete vladavina prava, demokratija i tako dalje, a dobar deo građana Srbije to vidi kolosek u smislu odreci se Kosova, nemoj insistirati na pravima Srba u Bosni i Hercegovini, onda tu preteća priča o Sandžaku, odnosno Raškoj. Evropska vrednost je da insistiraš na pravu svoje zajednice u drugim zemljama, apsolutno, dakle, to je, jeste nešto što... Ne, hoću da kažem, dobar deo građana Srbije ne bez razloga to doživljava malo drugačije, to što mi govorimo o evropskim vrednostima, oni se pokazali na jedan način 99. i 2008. i svih godina. A valjda nema čoveka kome se ne gadi licemerje. Kad dođu Han i razni drugi ljudi koji kažu, jao, evo kako je Srbija napredovala. Pa dobro, kako te, nije sramota, čoveč? Lepo je to vi kažete. Ne, nisam rekao, ja sam to na Twitteru okačio. Ja sam na Twitter kad je došao, taj dan kad sam došao, ovo nasilje nad opozicijom, kažem, ovako se tretira. Gospodine Han, dobro došli u Srbiji, ovako se tretira opoziciju u Srbiji. Da li su to evropske vrednosti? Na Twitteru sam okačio video. Da, i File i Gomio. Pa File i tako dalje. Pa to postaje u jednom trenutku odvratno. Dakle, takvo licemerje, naravno da postoje odvratno, nemoj čoveče dolazi, jer šta oni rade? Oni su u suštini ubili proevro i proevropsko biračko telo u Srbiji. Dakle, ubili su evroentuzijazam, jer to što pokazuje istraživanja, da je sad, ne znam, 50% ljudi za evropske integracije, u ogromnoj meri su to pristalice Vučića koji im je danas rekao s evropske integracije, sutra će reći, ne, sad ćemo mi s Erdoganom u turske integracije, super, 50% će biti za turske integracije. A ovi odlaze u uzdržane. Ti si oterao uzdržane i u euroskeptike ljude koji su iskreno bili za evropske integracije tim konstantnim licemerjem. Ja sam javno njih pitao. I kad sam bio predsjednik stranke. Malo manje upajte po stovu, jer bojim se, loše čuje. Pa ja sam žustri lala, nisam klasičan lala. Da, ubojice smo. Sad objašnjam ljudima, mi zapravo nismo lale, nego bačvani. Ali pošto svi nas matraju da smo lale, onda si i mi. Pa neka bude, to je lepo cveće. Se malo po govoru, po ovom čoće i tako dalje, inače ne ličio mnogo na klasično glave, brzo govorimo. Pa da, pa dobro, imamo i malo vremena, ali ja sam postavio pitanje zvaničnicima Evropske unije kao predsjednik stranke, setit ćete se, dakle, da li je Evropska zajednica, odnosno Evropska unija, zajednica vrednosti ili interesa? Odgovorite nam to. Jer ponašate se kao zajednica interesa, ne kao zajednica vrednosti. Odnosno prema Srbiji, to zaista je više zajednica interesa. Ali potpuno, sve je meni jasno. Svako gleda svoj interes, ali čekaj. Ali ako ti potpuno prenebregneš, dozvoliš diktaturu u zemlji koja je članica, odnosno kandidat za članstvo, i gotovo ništa ne učiniš, da makar javno izgovoriš da je to neprihvatljivo ponašanje, onda ja se izvinjavam, onda ti očito nemaš namjeru uopšte tu zemlju da primiš. Dakle, ti nju krčkaš, ali nećeš da skuvaš i nećeš da je prihvatiš kao deo porodice. Sve da kažem, ja 15 godina govorim o tom krčkanju zapravo, da niti oni nas iskreno žele u svojim redovima, niti dobro deo Srbije. Ali opet kažem, ja se ne slažem da je to sve vreme bio slučaj. Znači, za vreme pokojnog Zorana, pa čak i za vreme Tadića, dakle, postojao veliki visok stepen entuzijazma i tamo, ali su oni bili konsolidovana, stabilna, ekonomski moćna grupacija, a sad su konfuzna grupacija koja ne zna sama šta će sa sobom pre svega. Pomenuli ste to nasilje, verbalno više puta smo pomenuli tabloide i to je zapinjanje ljudi najstrašnije i to je neka vrsta zamene za neke
jučerašnji linč, mislim, o fizički, ali mislim da se deš... Biće ga, biće ga polako. Dakle, postoje neke indicije, ne samo indicije, nego neki incidenti, koji se sve više gomilaju, koji pokazuju da ni ovo fizičko nasilje nije potpuno isključeno. Vidimo šta je bilo sa Borkom Stefanovićem. Mi smo se ovde sada u hodniku, ovde televizije u studiju, kada smo dolazili, sreli sa gospodinom Milanom Jovanovićem, novinarom iz Vrčina. Dakle, čovek kome je pred nekoliko dana zapaljena kuća, pucano na vrata. Čovek je pisao kritički, ne Aleksandru Vučiću, nego je pisao lokalnoj vlasti, nekom kabadahiji, nekom tamo predsedniku opštine. I on sumnja na njega, možda ne znam, ali čini se da su čovjeku spalili kuću do temelja. I čini se da je on kritikovao tu vlast godinama i imao pretnje i nije to prvi napad. Znači, gospodin Milan Jovanović je za malo platio glavom, dakle, za malo platio glavom, što je kritički govorio o nekom lokalnom predstavniku vlasti u jednom delu Srbije. Dakle, pomislim na Borka Stefanovića, znamo šta ste dogodili sa Oliverom Ivanovićem, znamo da Oliver Ivanović, ovo 11 meseci je bilo juče, preključe, je dakle isto godinama dobijao pretnje, prozivanje na najstrašniji način, medijski je mrcvaren, Pink televizija s nacionalnom frekvencijom je objavljivala čitave blokove i spotove gde se on je nazivan izdajnikom, prodanom dušom i najstrašniji način napadan i na kraju je likvidiran u januaru, 16. januara prošle godine. Dakle, da ne pominjamo Savamalu, da ne pominjamo nejasnu sudbinu čuvara u Savamali koji je preminuo vrlo brzo posle toga, hoću da kažem, nije samo reč o verbalnom, medijskom i tako da je nasilju i linču, nego i postoje neki elementi i pravog fizičkog nasilja kojih je sve više i pravo da vam kažem, ako u uslovima kad imaju takvu vlast, kako imaju ova Srpska napredna stranka, ja se zaista malo sa zemljom pitam šta će biti ako u jednom trenutku prestanu da imaju toliku vlast, toliku podršku i toliki rejting, čime će se biti spremni da brane te svoje pozicije i tu svoju vlast, kada sada, kada imaju oko 50% ili blizu toga, su spremni na ovako nešto. A imate tu još jednu dimenziju, znači kad se stalno crta meta na čelu, a crtala se i vama onoliko puta, dolaziš u situaciju da ćete neko... da će neki ludak koji gleda preko televizije to koji smatra, pošto prosto te proglašavaju socijalno poželjnom žrtvom, znači da je socijalno poželjno tebe udariti, tu će poželjati da se izmislili su protiv mene, su izmislili najodvratniju laž u istoriji političkog marketinga, po znacima navoda, da sam krao novac od dece sa posljednim potrebama. Ali stavite se, znate koliko imate ljudi koji prosto imaju psihičke probleme, dovoljno da se jedan nađe u na pogrešnom mestu, da se obračuna sa mnom, da pokaže kako je to, kako je učinio sebap, jel da, jer takvog, da se razumemo, takvog ko krade od dece s posebnim potrebama i treba na neki način sankcionizati. To smo u Skupštini, smo bili zajedno u Skupštini, to smo 100 puta čuli to. I šta je od toga bilo? Pokrenuo sam tužbe, neke i tako dalje, pa sad je to, ne znam, Jovičića sam dobio u prvom stepenu, sad čekam drugi stepen. Oni čak u odgovoru na tužbu uopšte to više ne ponavljaju, nego kažu, pa ne, pa dobro, to je politička borba, pa bože moj, pa i vi ste svašta govorili o nama. To je odbrana, znači, a izgovori stvari zbog koji stvarno sutra si ugroženi ti i tvoja porodica i fizički si ugrožen čovjek. Da te niko ne likvidira ili mlatne bezbol palicom po glavi. Ja se sećam, u Novom Sadu smo obojica da je na svaki 20 ili 10, 15 metara trotoarima glavnih novosadskih ulica stajalo i pisalo šablonom Pajtić lopov. Ja se onda uvijek pitam, vi znate, mi smo bili politički istomišljenici, bio sam kritičan prema vašoj vlasti i vaše stranke i vas u pokrajini. Ali zamisli, ja sam stalno rekao, čekaj, a zamisli da je čovjek nevin. I zamisli da tvoje dete ili malo dete svakog dana ide u školu i gazi preko onih... Kao što je sudski utvrđeno da je nevin, jel da potpuno? Ali ja sam imao decu, ja imam decu, imam suprugu, znači to čitaju njihovi drugari, to čitaju njihovi profesori, to čitaju. To je fašistički progon, ova vlast je fašistička vlast i po metodologiji... E, sad stižemo da te osetljive stvari. I po metodologiji, nije osetljiva. Pre godinu, dve dana kad bismo to rekli, svi bi rekli, ja ne preteruj, ma daj molim te. Vi ste to, zaista među prvima govorili. Pa naravno, to kao argument je kao... Fašisti su imali koncentracionu logiju, je bilo antisemitizma. Pa nema antisemitizma, nema Jevreja, zato nema antisemitizma. Naravno da su znači nasilnici i naravno da koriste fašističke metode. Dakle, ne od juče je prekjuče. Nisu počeli odmah i govorim svoju više. Ali da vam kažem, tu se pokazuje jedan zaista nizak stepen empatije, političke kulture, svesti kod nas, kod nekog opozicionog biračkog tela, kada govorimo o reakcijama na nasilje. Dakle, brutalnog fizičkog nasilja protiv politički neistomišljenih imamo od 2012. Dakle, od srbobrana, od vanrednih izbora za
za tri pokrajinska poslanika, bilo Apatin, Srboban, Vrbas, čini mi se, znači gde su Srbobranu napali dvojicu naših aktivista, njih petorica, i onda je policija privela ove naše aktiviste, ovu dvojicu, i držala ih celu noć na intervenciju članova SNS-a. Držala je naše i maltretirali su time što su ih držali naše aktiviste koji su žrtve, a ovih pet su pustili. Dakle, prebijanje kandidata za predsjednika opštine u Mionici, gde su čovjeka iskasapili na dan izbora, zato da bi pokazali da ne možeš ti da se suprotstavljaš njima. Imamo, u Vrbasu su kidnapovali momka i devojku. U prostorijama Srpske napredne stranke ih je taj takozvani gospodin Zelja maltretirao i šikanirao tog momka, gde su šokirani bili svi iz sveta, ali niko ništa nije reagovao. Dakle, imali smo x takve situacije, ali to su žuti, pa bože moj, to se kao žuti naprednjaci. Ne može tako, brate. Nasilje ne prihvatio. Ako ne reaguješ i relativizuješ sve vreme nasilje prema članovima jedne stranke, znači koje još samo fali žuta traka, e, onda si došao u situaciju da se sutra to desi i tebi. Da ne parafraziram Nimlera, dakle, došli po socijalistu, došli po komunistu, došli po... Ja nisam bio, baš briga. E, pa kad su došli po mene, nije bilo ko da se pobune. E, to se desilo srpskoj opoziciji danas. Dakle, nije se niko bunio kad su maltretirani ljudi iz Demokratske stranke, da se razumemo, i SPS-a. Ali SPS je ćutao. Dakle, SPS je dobio brutalne batine, znači njihovi članovi, sve vreme od 2012. na lokalu, dakle, ali oni se nisu bunili i još su sedeli u toj opoziciji, ne znam ni gde će im duša, ni savest, ni gde im je elementarno samopoštovanje ljudsko, ali to je njihov problem. Dakle, to se dešavalo članovima Demokratske stranke i ponegde i nekim drugim članovima, nekih drugih stranaka, dominantno 80-90% slučajeva članovima Demokratske stranke, i kao nema veze, to su žrtvi. Pa super! Ali to je nasilnik par excellence koji će sutra tebe da bije zato što se ne slažeš sa njim. Nije on samo protiv žutih, on neće dati svoju vlast mirno, po svaku cenu će je držati. I vidjeli smo kako je stisko. Zamislite šta će da se desi kad se osete iole ugroženim, kad su spremni zbog izbora u Lučanima da ovako nešto radi. I upozoravao sam, rekao sam to i svojevremeno i Vuku, Vuk Jeremić jako dobro razume političko kretanje i znao je da je to tako. Rekao sam, u Lučanima ćete juriti 10%, pustite te gluposti od 30% ovome. Dakle, imaju sav novac ovog sveta. Imaju sve bande u Srbiji pod kontrolom. Dakle, oni će primorati, kupiti, naterati ljude da glasaju za njih, nemojte se zanositi da ćete... Isto, ali rekao sam, jurit ćete 10% i tako su jurili 10%. Isto, istim rečima. Čak i bilo jedno istraživanje pre 2,5-3 meseca gde smo mi dobili sličan rezultat. Dakle, ne valje u tome što je tako bi bilo bilo gde u Srbiji. I sad dozimo do bolnog pitanja gde se možda ne slažemo ili možda se slažemo, ali nema rešenje. Šta je onda lek? Šta je onda izlaz? Dakle, izlazak na ovakve izbore, pogotovo je pojedinačne lokalne izbore, očinno nema smisla. Dakle, oni će osvojiti koliko žele. Tako ispalo je smešno da su više osvojili SNS u Lučanima, da je imao opoziciju u jedinu, nego što su osvojili nekim drugim opštinama gde nisu tako jurili rezultat, pa su tamo ostali negde na 58, 9, 60, a ovde su 66, jer to je bio cilj. Znači, moraš ugaziti, moraš pokazati da jedna opozicija zajedno nema ni 10%. Tako je. I zato ja uvećom mislim na te izbore nije trebalo izaći. Apsolutno nije, sve vreme sam javno to tvrdio. E, tu se slažemo, ja sam na Twitteru isto to napisao, kako god. Ali, onda idemo šta je rešenje. I sad vi kažete, ja vas pitam, mada smo mi ovdje sagovornici, ali ipak ste vi ovdje glavni, bar danas i večeras. I pre vas sam došao. Minut. Vi ste neko ko se dušno zalaže za izlazak iz parlamenta, napuštenje parlamenta. Ja nisam siguran da je to rešenje, iako mnogi gledalci, većina će sad biti na vašoj strani, moram da vam kažem. Ja znam zašto mislim da i to nije rešenje, ali jeste jedna od opcija. Znači, jeste jedna od opcija. Dakle, ako nije izlazak na pojedinačne izbore, rešenje, šta postižemo bojkotom? Vidimo proteste, pitao sam vas, odnosno, gde ste bili vi u subotu, ja sam rekao gde sam bio i gde sam zaradio ovu prehladu. Gde ste vi bili prošle subote i gde ćete biti sada ove subote koja dolazi? Mahao sam vam sad, to što me vi niste videli, to je vaše... Ja sam brojio, pokušao sam prebrojim tu šačicu. Poručio sam u dolasku Beograđanima da uključe bojlere, pošto stižu na Novosađani koji nisu 6 dana imali vode. I taj, ja mislim što stvarno nema vode. Pa sad ima, sad se stabilizovalo. Dakle, tu sam, naravno, bio te 10 minuta. Dakle, protest, bojkot, izbori, šta? Dakle, Đorđe, niko ne tvrdi, ja ne tvrdim, da je bojkot rešenje per se. Znači, bojkot je početak promene strategije opozicije u odnosu na ovaj režim. Jer učešće u parlamentu, gde, pazite šta je njihova strategija, dakle,
pomenuli ste Rističevića, razne te Atlagiće, razne te tako besprizorne tipove. Dakle, oni namerno valjaju u blatu opoziciju. Zašto? Zato što... Pošto je malo viđenije predstavnike opozicije. Malo viđenije predstavnike opozicije. Zašto? Radi to i Gojković, kao i svi redom, da ne nabrem. Dakle, rade to zašto? Zato što bi ljudima ogadili, čini mi se to vrlo uspešno, rade parlament uopšte, što je san svakog diktatora, i drugo, da bi ogadili ljudima sve poslanike. Nema problema. Znam, Rističević nije toliko neinteligentan da ne zna da je odvratno to što radi, većini gledalaca. Dakle, ideja je da jedini ozbiljan, jedini sa autoritetom, jedini čovek koji uliva poverenje, bude Aleksandar Vučić. Evo, vidiš kakav je taj parlament, kakva je to opozicija, svi su oni nula i svi oni ne zaslužuju bilo kakvu podršku. Dakle, u tom slučaju, dakle, opozicija naseda u suštini na njihovu, sedenjem tamo naseda na njihovu strategiju, što je opet nije ni najvažniji razlog. Još jedan razlog je da legitimiše jedan diktatorski režim učešćem u parlamentu. Ne, nema veze, pustili kraju. To oni nas su pominjali da bi mogli da privodimo kraju, ali mi ćemo ignorisati, pravit ćemo se, ne čujemo. Da, da, da. Dakle, daju legitimitet jednom diktatorskom režimu koji krađom, pretnjama, nasiljem dobija one poslanike koje ima. Učešćem u toj utakmici, vi pristajete da je to utakmica. To nije utakmica. Nije utakmica kad ste vama su vezane i ruke i noge, a on igra fudbal oko vas i daje golove. I još sudija svira penal za njega. I sudija još svira penal, publika je samo njegova, vi ste vezani za gol, dakle, i sad je to utakmica. Pa to nije utakmica. Ljudi koji se ne slažu sa režimom nisu sigurno manje od 10% u ovoj zemlji. To apsolutno nije tačno. Ali oni će stvoriti privid da je ta vlast legitimna. I to će, dakle, činjenica da su stranke koje su u ovom trenutku u parlamentu imale pre dve godine izborima 23%, a da sad svi zajedno imaju 7,5%, dakle, samo trećinu od svog biračkog tela su zadržali, dve trećine su izgubili, govori o tome da ljudi kažu, izađite aman iz tog parlamenta, ne učestvujte u fingiranim izborima, izvršite pritisak i unutrašnji i spoljni, izađite na ulicu, što se konačno dogodilo. Govorili su da ima energije, vidi se da ima energije, znači, koristite vaninstitucionalnu borbu od sela do sela, od grada do grada, naterajte ih da promene medijske uslove, da promene izborne zakone. Neće to učiniti ako sedite u parlamentu. Kako će konačno doći sutra bilo koji sveta kaže Srbija napreduje, a u Srpskoj skupštini nema opozicije, nego opozicija na ulici. Ali tu sad ja čekam pa kažem, ne ja, nego čekam Vučić tu i kaže kako nema opozicije, bit će pun parlament opozicije, sama šaka jada. I oni zapravo namjerno prave svoju opoziciju i neguju je ove 2, 3, 4 godine. Ko je njihova opozicija? Nemojte, možete znati i sami, sedeli ste tamo. Dakle, imate i levu, i građansku, i desnu nacionalističku opoziciju. Ali, Đorđe, govorimo o izborima. Da. Pa kojim će Mađić mađioničarskim trikom, uslovima kada opozicija bojkotuje izbore, Čedo Jovanović, Čanak i cijela ta ekipa ući u skupštinu. Nikakve šanse nema. Oni nemaju šanse na normalnim izborima. Ako treba, pola SNS će glasa. Neće to. Samo znam kao što su im davali potpise za predsjedničke izbore, gospodinu Čanku, tako će davati glasa. Vrlo dobro znate da imamo posla sa histeričnim čovekom. Neograničeno histeričnim čovekom koji ni jedan jedini glas nikada u životu ni rođenoj majci neće pokloniti. Nemojte da se šalimo. Hoće se odreći 5% svojih glasa, pa nemojte da se šalimo. Da nema 70, nego da ima 65. Duhovito i simpatično, pa, Đorđe, ali ako treba da popunje rupu legitimacijsku, ako treba proizvede pa legitimaciju i privid legitimacije i legitimnosti... Imaće Šešelja. Ući će mu Šešelj. Samo će mu Šešelj ući. Dobro, ako treba glasit će i za ove... Verujte mi da će samo Šešelj ući, dakle, prosto nema, da se ne šalimo, nema nikakve šanse da on 5% birača SNS-a natera da glasaju za Čedličanka. Nije realno. Nije realno. Šta god. Poenta je u tome da nije, procesi su sjajno krenuli. Ja nisam siguran kako će to da se nastavi. Ja sam srećan zbog te energije i zato dajem sve malo. Ma nekad 200 ljudi protestuje, to je nešto. Važno je da se to dešava. Ja mislim da treba protest da ima u različitim oblicima. Dakle, i parlamentarno, i van parlamentarno, i protestima, izborima, ali ne suludo. Da li mislite da treba bojkotovati sledeće izbore ako ne bude promene izbornog zakonodavstva? Apsolutno. Ako ne bude promene izbornog zakonodavstva, i što je još važnije, medijski promena. Znači, promene, dakle, ako se promene izborno zakonodavstvo, ostanu ovakvi mediji, to nema nikakvog smisla. I mislim da je to neka crna linija koja opozicija treba insistirati, to se slažem. Što se tiče ostanka u parlamentu, kažem, ja nikakav problem imam, vaše konjube sa Marem, imam toliko drugih poslova i aktivnosti, ali mislim da i taj glas smeta njemu i nervira ga.
to vam sad kažem, govorim personalno i pojedinačno, nemojte imati iluzije. Dakle, ne bi oni pravili ovako ruglo od parlamenta i pokušavali da se to pre smandrljaju i takve stvari kao što je statut, pardon, statut, kao što je budžet, pričali smo o statutu Vojvodine, nismo stigli o tome. Dakle, kao što je budžet, najvažniji akt koji Skupština donosi, oni su napravili farsu usvajanja tog budžeta, kao i prošle godine, tako i ove godine, samo da bi se što manje čuo glas opozicije. Pa kad smo napravili onu noćnu seansu ili sednicu gde smo mi iznosili neke svoje primjedbe na taj budžet, to je bilo dosta praćeno i znam da ih je strašno nerviralo. Evo i 10 dana, 2 nedelje nema sednice. Hoću da kažem, ne treba potpuno odbaciti ni taj prozor. Pogotovo kad imate međunarodnu zajednicu koja je za sada prilično ravnodušna prema tome što opozicija govori. Verujte mi da 90% opozicionih birača osjeća gađanje prema uopšte ideji gledanja televizije. Ja osjećam gađanje što tamo se vidi. I to niko ne gleda. Dakle, inače je gledalo, u dobro vreme je to gledalo 2-3%, sećam se People Matera istraživanja, 2-3% birača. To u 90% slučajeva nisu opozicioni birači. Dakle, opozicioni birači osjećaju gađanje i osjećaju se na neki način i povređenim i uvređenim kada vi tamo služite za to da oni vas polivaju političkim verbalnim fekalijama. Dakle, to je ono što birače lično vređa. Ali nisu svi gledalci, nisu svi glasači naši na Twitteru i na Facebooku. Ne, ali jesu na Facebooku. Dakle, manje više, to što je sada za opoziciju pokriveno, dakle, ali su ljudi u velikoj meri i razočarani. Ali razočarani su činjenicom da se u suštini učestvuju u jednom cirkusu kojim rukovodi vladajuća stranka, Vučić, Gojkovićka i tako dalje. Neki učestvuju, neki baš i ne učestvujemo, neki više svedočimo o tome. Kao da kažete da su oni hrišćani tamo pred lavovima u areni cirkuskoj i rimskoj, da su oni učestvovali u cirkusu, pa svedočili su kao žrtve. Više su pacovi nego lavovi, vas pacovi nagrizaju, teško da su ovo lavovi. No, neće oni da, oni naravno citiraju kao, citiraju tako, puštaju najgore da bi ogadili čitavu taj institut. I unutrašnja politička i spoljna politička poruka je jako, učešće opozicije u parlamentu je loša. Dakle, maši se cilj. Cilj je sada, znači, dakle, da budu naterati, nećete ih naterati, ako učestvujete u parlamentarnom radu, nećete ih naterati, da učine ništa. Pazite, bez obzira na to što... Ja mislim da ću im kombinovanim pritiskom naterati. Pazite, bez obzira na to što smo govorili o licemeriju Zapada i tako dalje, u varijanti opozicija izlazi iz parlamenta, ne može ni mediji koje kontrolišu strane zemlje, ni strani političari, ni nevladine organizacije, ne mogu da ostanu nemi na to. Ta vrsta atmosfere i ambijenta koja će biti takva da će krenuti nekakvi New York Timesevi, nekakvi Figaroi, nekakvi mediji koji postoje i na istoku i na zapadu da kritikuju ovaj režim, to je pritisak koji će doći i do dobrog dela njihovih birača i do dobrog dela njihovih članova. To je nelagodno. Oni su struktura, da mi ne zaboravimo, koja je u značajnoj meri, bar u rukovodstvu, nije smela da napusti zemlju, imala zabranu izlaska iz zemlje. Oni se vrlo dobro sećaju Haškog tribunala, oni se vrlo dobro sećaju načina kako mogu da se provedu ako zaista gaze sve ono što su vrednosti, sve ono što su zakoni i sve ono što su uzusi. Oni ako popuste još malo na Kosovu, prihvate i potpišu što se njih traže da potpišu, opet će kupiti pola godine, godine ili dve dana vremena i neće se niko izbuđivati što opozicija ima ili nema. Sjetite se Crne Gore, tamo je opozicija bojkotovala i bila van parlamenta i niko se nije potresao jer je Milo Đukanović vodio Crnu Goru u NATO i tim evroatlantskim putem. To je moj argument. Ali vi kad pogledate status Mila Đukanovića u strani medijima, pa vidjet ćete da je to jako loše. I kad pogledate način na koji se Crna Gora doživljava. Dakle, u tom smislu, ne mislim da je simboličko prisustvo u Skupštini poslanika opozicije nešto što je blagorodno za politički život. Konačno, energija ljudi... Blagorodno nije ništa. Energija se probudila, Đorđe, ne zbog poslanika u Skupštini, nego zato što kad su ljudi pokazali da žele da se zaista bore. Ali su i držanje malo aktivni stav poslanika u Skupštini posljednjih nedelja i mjesec dana je također malo doprinio tom buđenju energije, hoće da kažem. Pazite, čak mislim da se time prazni energija. Čak učešćem u Skupštini... To ćemo da vidimo. Ja mislim da se energija više prazni ovim sukobima i ovim trvenjem. Ja mislim da se više prazni ovim trvenjem unutar opozicijih stranaka i u ovom protestu, već tu radi se struje. Pa dobro, to ne znam da ima trvenja, to nisam vidio. Vidjet ćemo. Nadam se da nema. Ali nadam se da su dovoljno racionalni. Verujte da ja znam o čemu govorim, nije važno. Sad će nam stvarno izbaciti i već iz studija i muzika je sve glasnija. Sad pitam posljednju stvar, da li možete zamisliti sebe, bez da što vi sad politički penzioner,
Pa možete sad zamisliti u nekom novom filmu, odnosno da Bojan Pajtić ponovo u nekoj drugoj budućnosti, kao relativno mlad čovjek, ponovo uđe aktivno u ovoj političke vode. Ne. Nikad. Jako uživam u naučnom radu, radu sa studentima. Bio sam gostujući profesor ove godine i u Bratislavi, na Univerzitetu Komenski, i u Heidelbergu, i prijam intelektualni rad. Dakle, u jednom trenutku sam izgubio format u kome bih uopšte mogao politički da delujem, ali mogu da vam kažem da se sad osjećam kao slobodan čovjek. To se i vidi, oni koji su se pratili ranije na Twitteru, ja sam otkara, pa nemam kažu da ste kao drugi čovjek, kao da mi neko zamenio svest, da ste tad bili uštogljeni malo birokrata i političara, sad ste kao vrcavi. Kad se našalite kao predsjednik stranke, onda se zadesi njih 50 da kažu da to nije primereno za jednog predsjednika stranke. Dakle, drugačiji je i tretman ljudi kada su na poziciji i kad nisu na poziciji, sad mi je više stvari dozvoljeno i uživam u tome. Da, nastavite da uživate, ali umeđu vremenu šetajte, protestujte i borite se kao i svi mi svakom svoj način. Hvala vama na gostovanju, a mi se, dragi gledalci, vidimo sljedeće nedelje u isto vreme na isto mesto.